Pozdrav youtuberi, tema današnjeg klipa je igrice koje bih vam ja preporučio, znači top 5 igrice koje bih vam ja preporučio. Naravno za ove igrice trebate imati dobar kompjuter i to je to. 5 igrica koje bih vam ja preporučio je Mafia 2, odlična igrica, ima svašta da se radi u njoj. Link za download bit će u opisu klipa. 4. igrica koju bih vam ja preporučio je Call of Duty Black Ops 2 Skid Row. Odlična igrica, svašta ima da se radi, grafika isto dobra, link će biti u opisu za download. 3. igrica koju bih vam ja preporučio je PES 2013. Futbal, odličan futbal, link za download bit će u opisu, grafika isto dobra, to je to. Far Cry 3, odlična igrica, grafika ubija, link će biti u opisu. I napokon igrica broj 1, Crysis 3, odlična igrica, grafika ubija, pucačka, oni koji vole pucačke igrice, ove prave igrice za njih. Naravno, za ovu igricu trebate imati dobar kompjuter. To su bile moje preporuke, to bi bilo to za danas, pozdrav.